napisao, čudno pismo primio, brzo sam se shvatio, tajnu sam sačuvao, usput sam se pitao, da li sam sve poneo, nisam smeo misliti, da li ću se vratiti, nebo plavo je, ali meni drago je, srce moje crveno, samo kući voljeno, trava ova zelena, dugo nije košena, i sobarica vilama, krevet meni namešta, i svi, gledaju i svi, pitaju i svi, gledaju i svi, pitaju. Kada sam tu došao, kada sam to shvatio, neki su me gnjavili. Ova vrata su bila mnogo veća, bila su žuta i uvek ispucala od zime. Mi smo ih zvali spoljna vrata i obično smo ključ kačili na klaku kad neko ode, kad negde odemo lopovima bi je to bilo vrlo lako da savladaju, ali nisu. Ovde je stepenište, ovde je jedna velika višnja koja se ako preliva preko tog stepeništa kad silazite, možete da jedete višnje. Tu je bila ljuljaška na kojoj sam se jednom skoro udavila vrteći se. Pa od uvek sam voleo da slikam još u osnovnoj školi i znao sam odmah da ću da idem na akademiju. I kada sam se konačno upisao na akademiju, a i pre toga uvek sam bio nešto aktivno. I u osnovnoj školi, bunio sam se protiv nekih nepravilnosti i to mi je stalno smetalo. To me ceo život prati. Kad sam došao na akademiju, tamo sam se osjećao konačno slobodan i komforan da radim ono što hoću. Dole je dvorište, ovde je jedna saletla drvena koju mi zovemo filagorija nekim starim mađarskim jezikom, dvorišna kuća i tamo je bašta. Dakle, to je ono što je ispred žute kuće, a ovde je sad naš život unutra. Žutu kuću je u stvari sazidao moj deda. Uvek sam bio aktivan i kao student u jednostavno donošenju nekih novih odluka, boljeg okruženja, uslovi za rad, materijali i slično. I jednog dana, ja mislim da sam bio negde 2., 3. godina akademije, kada sam dobio poziv iz studentske službe da neko hoće da me kontaktira vezano za, ajde da kažemo, neki novi projekat koje je tadašnja socijalistička omladina grada pokrenula. Oni su se uselili u tu kuću 39. On jeste Novosađanin, ali je zbog raznih životnih okolnosti deo života proveo u Šapcu i sa porodicom se doselio s 2 ćerke ovde i tu su oni praktično proveli rat i život je tekao nekim svojim rutinama. Moja mama se udala, nastavili smo i mi tu da živimo. Rađali se, brat i ja i tako dalje, već kako život ide dalje. Zapravo, obratili su nam se da vidimo šta možemo od tog nekog umetničkog sadržaja da ponudimo kao studenti, kao akademci. Ovako se ulazilo, to je jedan starinski raspored, ulazilo se u kuhinju, tu je bio špajz, docnije kupatilo, jedna velika soba i 2 ogromne ulične sobe. Nas je bilo 4 i tu ja sam stalno posle, kad sam se počela da se devojčim, stalno sam htela tu negde da napravim neku sobu koja bi bila baš moja. Međutim, to uopšte nije bilo moguće i ta soba se seljakala na razne pozicije, pogotovo kasnije kad je počelo i društvo da mi dolazi. Objasnili su da je to zapravo jedan slovan prostor na jedno 5-6 godina i da oni žele od toga da naprave neku malu kulturnu instituciju ili, bolje rečeno, neki kreativni centar gde će se okupljati kreativni ljudi, studenti, razmeniti svoje iskustva, mišljenja i to je bio neki prostor gde bi se, neke stvaralačke ideje realizovale. To detinjstvo ovde je bilo u stvari mnogo skromnije, neko jednostavnije nego današnje detinjstvo. Ovde nema ništa, znači tu je jedan mali red od 5 kuća, asfalta nema, tu je dolma, ovde je šumica i nešto je niži teren, sve je zaraslo i mi se uglavnom igramo na ulici. U kontekstu Žute kuće ja sam isto tako jedan od osnivača, jer nas je bilo 3, Dragan Gucunski, Rastislav Škulec i ja.
kao neko ko je još u doba studiranja na akademiji došao do, da ne kažem, nekih širih razmera van Novog Sada i uopšte bavljenja umetnosti, tako da smo se negde pronašli u čitavoj priči nas troje, naravno sa još ostalim kolegama koje su se kasnije priključivale po osnivanju Žute kuće kao kreativnog udruženja za angažovanje mladih. Tada je, da se podsjetimo, tada je bio onaj, na dvoru je sedela jedna komunistička partija, znači nije bio više partijski sistem, tako da je na neki način to bilo i drugačije od današnjeg. Moja majka i baka, i oni su bili još nekako daleko vezaniji, zato što njima se ceo život tu odigrao zapravo u toj kući. Jako smo svi bili tužni kad smo morali i da se iselimo, a pogotovo kad se kuća tako nekako gotovo bezrazložno srušila. Ja sam bio jedan od najmlađih tada u toj ekipi koja je osnivala Žutu kuću. Mislim, imao sam tu, da kažem, sreću da sam bio okružen ljudima koji su bili tada moji kolege i drugari. U principu smo 87. godine mi dobar deo tog posla uradili dok smo pripremali stvar za osnivanje kuće. Zapravo samo saznanje da postoji napušten prostor koji bi se mogao privesti nekoj drugoj nameni je nama bio interesantan. Posle svih dogovora, pregovora, došlo se do toga da u taj objekat mogu da uđu, znači, u to vreme su bili neki marksisti sa katedre Filozofskog fakulteta, tu su bili psiholozi u prvo vreme, onda grupa muzičara i mi, evo, likovnjaci sa Akademije umetnosti. Ja sam otišla da studiram, moji roditelji su nastavili tu da žive i onda je život u jednom trenutku postao dosta težak. Tu se gradilo, sekla im se voda, sekla se struja, onda je kuća počela da prokišnjava, mislim, u kupatilu je u jednom periodu stajao kišobran, tako da je sve to postalo jako komplikovano, oni nisu bili spremni bilo šta da ulažu, jer kuća nije više bila njihova i 80. godine su se oni iselili. U to vreme je Novi Sad zaista živeo sa Novosađanima i imali smo jako mnogo sveta koji je bio izuzetno kreativan i nismo imali neki adekvatan prostor gde bi se to moglo dešavati. Ja sam se tu negde bavila sa svojim kolegom Škulecom tim kreativnim delom i isto tako sam vodila tu školicu u kojoj smo spremali buduće studente akademije. A mi psiholozi smo napravili prvo tada i prilično revolucionarno i senzacionalno psihološko savjetovalište gde su ljudi mogli putem telefona da potraže psihološku pomoć i podršku i naravno da se ovde lično obrate ukoliko su za to zainteresovani. Izašli smo na ulicu i nastavili smo da pomažemo ljudima tamo gde problemi i nastaju. Što je bila jako dobra i jako moderna ideja tog vremena. Koncept je bio takav da smo u startu zamislili da se generacijski smenjujemo. Pošto je to neko udruženje za kreativno angažovanje mladih, ideja je bila da svako što ima kreativno tu da da i da ponudi, otprilike svoju kreativnost može da ispolji za godinu dana. I vrlo brzo je došlo do kažem, nekog buma za Žutom kućom. Zapravo, svi su hteli da dođu ovde, da ne samo da pogledaju program, nego i da učestvuju
u tome i da doprinesu na neki način i u samoj organizaciji. Polako smo postajali i na neki način servis za umetnike koji su hteli da realizuju svoje, kažem, projekte i programe. Tada nije postojala uopšte škola za pripremu za akademiju. Prvi put smo mi to pokrenuli i mislim da smo neke stvari zaista dobro odrađivali, jer u krajnjem slučaju danas kad pogledate na akademiji, profesori koji predaju su naši đaci iz Žute kuće. Kada sam došla s motivom pripreme za upis na akademiju, u stvari je to bilo mnogo više od toga. Upoznavanje sa nekim divnim ljudima koji su delili tada istu priču, pripreme bitnih stvari, bitnih koraka u životu, ali i mnogo više od toga. U Žutoj kući su se dešavali koncerti, probe nekih bendova. Za mene tada to bilo potpuno neki novi svetovi, nova kultura, nova umetnost, sve. Znači, uplivavanje nekoga, ženske osobe od 18 godina, u sve to, meni lično je puno značilo i dalje u životu tu sam stekla neke divne prijatelje s kojima sam danas kolega u tom umetničkom svetu, profesionalnom. Sad sa ove distance dok stojimo ovde, zapravo shvatam da je to bila jedna zanimljiva avantura u kojoj smo mi imali pre svega potrebu da se suprotstavimo nekoj kulturnoj politici onog grada kakav je bio tada, 80. godina. Zapravo nije postojao prostor gde su mladi ljudi mogli da se sastanu i da borave i da stvaraju u tom istom prostoru. Od samog početka mi smo se trudili da budemo nezavisni od omladine, od budžeta, grada i tako dalje. Znači, hteli smo da budemo samostalni i finansijski i da možemo da živimo od svojih programa, aktivnosti. Ja sam se u Žutu kuću uključila u vreme pripreme programa za otvaranje Žute kuće. Ja sam radila sa 3 mlade balerine i program je bio zaista ispunjen fenomenalnim momentima, od boja koje su bile opredeljene u svakoj prostoriji, tako su i devojke bile, tako i muzika bila. Znači, bio je jedan celokupan doživljaj koji je poprilično trajao to celo otvaranje. Gde je u svakoj prostoriji bila određena boja, oblik kroz koji se mogao posmatrati unutrašnji prostor. Po teoriji Vasilija Kandinskoga smo u većini odradili taj projekat sa balerinama koje su izvodile savremeni ples na muziku koja je isto tako određena po bojama. Do dela u galerijskom prostoru gde je išla oficijalna izložba, pa preko koncerata koji su se tada zbivali u kući. Mislim da je to mesto, način i mesto okupljanja tada mladih bilo zaista izuzetno, da je pružalo uvid mladim ljudima šta sve mogu, kako mogu da sarađuju jedni sa drugima, ti koji treba da krenu na akademije, koji tek počinju da se bave nekom umetnošću, koliko je to široko polje, koliko možemo jedni drugima da pomognemo i da pružimo u svemu tome. Hajde sad pogodi, kakav duh to mene vodi, šta to mojoj duši godi, kakav zvuk je sad u modi. Hajde sad pogodi, kakav duh to mene vodi, šta to mojoj duši godi, kakav zvuk je sad u modi. Buka mene vodi, buka
mojoj duši godi, zauvek od mene biće buka, buka u vodi. Ja sam živeo tu u Strumičkoj ulici broj 3 i Žuta kuća mi je bila toliko blizu da sam mogao otprilike da izvinete, da se s terase po na nju. Mislim, to je prosto... Ja sam imao 16 godina, ja mislim, nemam pojma, kada je ovaj prostor prosto bio neka vrsta magneta. Baš nekako tako ovim putem kojim sam i sad došao. Stigao sam i prvi put u Žutu kuću. To je bila kuća koja je izgledala drugačije od svega ostalog ovde na limanu. Mada ja sam se tu igrao dok su tu bilo mnogo više kuća. Kad je babac upao u vozili smo bicikli, tako, vilenjali po tim ostusima od kuća. I onda je od svega ostala jedna žuta i jedno vreme nisam ni znao čemu se radi, onda sam sa komšijom tu, Bobom i Škrbom, to jest Škrbama, došao na cugu i onda se skonto da znam tu celu ekipu, Edija, Bobu, i nekako se osetio kao kod kuće, jel? Tu je prosto se dešavalo nešto što je u svakom smislu mene privlačilo. Slušao sam muziku koja se ovde slušala, ovde sam mogao da čujem neke nove stvari koje se prosto dešavaju all over, znači da li u celoj bivšoj Jugoslaviji, bendovi koji su ovde zaista često svirali ili bilo gde u svetu, mislim. Vrlo brzo sam počeo i da radim za šankom. Bio sam, kako se to zove, bus boy, jel? Ideš i nosiš prazne flaše, pepeljare, prazniš i tako dalje i stojiš onako na nekom ćošku. I imali smo, na primer, džir jedan, idemo u Saks, koji je bio Pavla, kod Žuleta da igramo bilijar, Garuda, i tu smo naravno igrali bilijar, i sve i svašta, jel? I onda dolazimo u Žutu kuću. I nekako Žuta kuća je bila uvek ono na kraju. Ono što je potpuno neverovatno za današnje vreme i ono vreme je da, dakle, nisam radio u većoj rupi u gradu, a da nisam imao stvarno dobru kintu. Mislim, ja kao neki bus boy imam, recimo, kao kad bi danas dobio jednu crvenu za smenu i dobio, ne znam, kutiju cigareta, u to vreme Marlbora, ono kao tvrdog. Mislim, to je ono kao 89. 90. je potpuno neverovatno, znaš, da ti već imaš u kafani to kao ti možeš da uzmeš tvrdi Marlboro i da imaš 5 cuga na crtu i da još gazda ode i da ti donese klopu od Kiksa, onu vešalicu ili nemam pojma i smajlija, mislim. Naime, ja sam ovde se ispremao za akademiju, stekao prijatelje s kojima radim i danas, posle 24 pune godine i svirao sam u isto vreme, to je bila jedna prostorija, tu je vežbao obojeni program i naš bend koji se zvao tada, a i sada, Ponoćni kauboj, tako da je to bilo mesto gde sam ja provodio po ceo dan, onako, svaki dan, ceo dan. Žuta kuća je mesto za mene koje je predstavljalo oličenje slobode, slobodnog izražavanja. Radio sam u Žuti kući kao konobar. U nju su dolazili ljudi slobodnih shvatanja iz raznih domena života, uglavnom umetničkog nastrojenja, znači muzičari, likovni umetnici, vajari. U Žutoj kući sam radio od 89. do 91. godine. Radio sam uglavnom sa 2 konobara. Jednog smo zvali Peter, drugog smo zvali Pobor. Bilo je interesantno. Nije bilo nekih naznaka da bi to moglo bude nešto specijalno, a u stvari jeste bilo specijalno, pošto se stvarno skupljala izuzetno lepa grupa ljudi koja je
u svemu tome našla način života i način u kome će, ako se zove, sebe naći i uživati u tome. Bio sam u stanju nekad da ostavim kafanu, da odem. Nikad nije bilo problema. Manje više bila je prijateljska varijanta. Nekad sam bio u stanju da odem u burek džidicu, Violetu, u Pašićevoj. Vratim se sa burekom za ekipu koja je tu. U međuvremenu oni plaćaju. Služe se. Čak je bilo varijante da me žena gazdina zatekla jednom da sam sedeo s čizmama u lavabou. Gosti su dolazili iza mene, služe se. Svako je plaćao koliko stigne. Stvarno nikad nije bilo ni manjka. Ko je u ono vreme sve dolazio u Žutaru, onako najvažnije face underground scene uopšte u bivšoj Jugoslaviji su se tu muvale i naravno da je to izuzetno uticalo na mene i da mislim da mi je to ugradilo kičmu. Evo. Vrlo malo smo se reklamirali, išli smo na reklamu od usta do usta i kada su neka dešavanja bila, praktično smo pravili neku malu famu oko toga. Ako se pravi otvaranje izložbe ili je koncert, samo smo rekli prethodno veče, nemoj nikom da kažeš sutra ima otvaranje izložbe, pa dođi. Da. Tako da vrlo brzo se takva informacija proširila u krugovima mladih koji tu vole da dolaze i tako smo sledeći dan imali bum i punu salu, uvek puno publike i tako dalje. Sve to sve! Daj mi još malo energije!